I gdje ste ljudi ovdje s Kim Team? Dobro došli u još jedan klip. Danas igramo Machine for Pigs. Pa, hajde da počnemo. Idemo na ovu igru. Opa. Opa, Dr. Samuel Johnson. Aha, da. Neću te ubiti, ne boj se. Gromovi i munje udaraju u Srbiju. Što je tu? Ajde bre, ili ćemo da igramo. Ovo pa da. Što je to? Neki zemljotres. Šta je? Ustaj čoveče, moramo u školu. Ajde. I tu neki kaveš. Izgleda. Ajde izlazi, zakašnit ćeš u školu. Lele. Znači ovako se budi posle žurke. Još je razmislio da spava. Opa! Konačno. Sad mi igram, da? Da. Ajde ustaj. Šta ima ovdje? Jel ima nešto? Glava. Vrata. Probaj da otvoriš. Čekaj bre. Lepa kuća. Šta ima ovdje? Selfie! Šta je? Što je tu? Neko se dušira. Ja gore treba da idem. Mislim da. Da. Crkni. Oj! What the fuck? Jebaj. Kako je to? Lopta. Je to Nike? Nike. Šta je ovo? Lepa soba. Ujebe. Gore, tamo. Mislim da tamo treba. To. Ja sam dobar čovjek.
O, Što je to bilo? neko dete ili... Ne znam. To treba ti ide. Patuljak. Opa. Konačno. Opet glava. Ništa. Što? Mislim da ima negdje Nešto. vrata. Što posle ili neki tajni prolaz? Ne znam. Probaj da nešto uzme. Teddy. Nagradić. Zvaćemo ga Čika Pajo. Čika Paja. Čika... Ajde Paja. Paja. Čika Paja. Te treba da idem Paju. Pajo. Paju. Paja. Pogledaj... Ne. A pa brate. Mhm. Omaga. Opet gore. Ne. Ovdje, 100%. To je ta glava. Čiči. Ajde, izlazi. Ti ćeš sad. Šta gledaš u mene? Uj, to, What the to je, fuck? to opet to isto. To treba da odglednem ili ode? Skloni mi vidi. Ima tako. Ajde, idemo. Je li tamo neko? Nije! Dobro. Opet, evo njegov brat. No, šta to radite? Ništa. Ajde. Lav. Tigar. Fuck this shit. Ali dobro, ti dođi sa mnom. Je tamo neko? Nije. Ali dobro je. Dođi sa mnom. Gdje treba da idem? Jer ovdje? Šta je? Evo dolazim, čekaj bre. Budalo jedno. Idem budalo. Ide u svinju, vidi. Budalo. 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 Gde si? Ne, izvinjavam se. Ne. Što tu Izvinjavam se.
Jel su to pare? Ne. Poker, hajde igramo poker. Ti idi tamo. Ajde. Neću, dobro. Dođi sa mnom. Ne može pivo. Vrata. Ajde. Ovdje su otvorene. Da. Je li tamo neko? Nije. Dobro. A, crkni. Gdje? Alo. Daniel, odeš bre, šta hoćeš bre? Kaktus, nemam kaktus. Alo. Možeš pederu jedan. Šta treba da uradim? What the fuck? To treba da povučem? Probaj kao vrata. Uzet ćemo pušku. Možemo da uzmemo pušku. What the fuck? Nešto je sve tu. Lol. Ideš sa mnom. Oj. Drugi. What the fuck? Pazimo. Ja mislim da su tu patuljci. Ne, nemoj. Ne, dođi vamo. Medvedić. Ne. Dođi. Nemoj. Tako je. Dođi. Tako je. Sad. Opet neko staklo. Gdje si? Ovdje. Ne, opet. A, dobro. Neko staklo. Ne može da pređe. Ne. Uzmi. Ne može. Da. Ajde. Ne može da umre, on je dobar čovjek. Nemoj da prođeš, nemoj. Ulazi vamo. Nema veze. Izgubili smo. Našeg dobrog prijatelja. Te treba. Šta je ovo? Aha. Aha, dobro. Mora da izađe. Ajde, izlazi. Gdje treba da idem? Aha. Ovdje nisi bio. Šta je? Opet? A to je to kupatilo. A ovdje sam radio selfie. Evo vidite, ovo su moje fotografije od selfija. Lepo. Oj. Aha, da. Opa. I ljudi, to je za danas sve. I ako sam vas vidio, dajte like, naravno subscribe i to je to.